Tebe tada i samopouzdanje bilo poljuljano? Samopouzdanje je bilo poljuljano, ja nije da ga nisam imao, ja sam ga imao kroz život, ali nikad dobro. To sam tek posle uvideo i to je bio negde razlog zašto sam morao da radim za neku drugog i zašto sam to prihvatio. Tada na psihoterapiji jedna gospođa, psihoterapeut, me nabila samopouzdanje, moji drugovi kažu da mi čak uradila onaj overdose. Šta ti je rekla to? Šta je uradila? Pa prvo što je uradila, rekla mi je kad sam ispričala 2-3 seanse šta sam radio i kako sam radio, onda je ona rekla, ma dobro, Duško, kao šta tu, ne vidim ja tu problem. Vi ako ste to jednom uradili u životu, ponovit ćete drugi put, još lakše. I rekla mi je tada, ma ja ne sumnjam uopšte vaš uspeh. Jedini problem može biti, kaže, da ćete vi naći kraj i gde je kraj toga da sami sebe ne urušite.